Ceo život stvaram nekakve timove. I to, znate, tu je potreban u onome čime se ja bavio, u sportu, u košarci, neki kontinuitet, da se zadrži ono što je se pokazalo tokom prošle sezone kao dobro, da se nadomesti ili dovede nešto što se pokazalo da fali, da bi se, i to su onako neki preduslovi da bi se napravio rezultat. Mi smo uspevali da taj rezultat pravimo bez toga, bez takvih komoditeta, da smo morali da prodajemo najbolje igrače zbog socijalne neke situacije, da dovodimo neke druge i praktično sa novim timom kome je trebala po nekim teorijama sporta sigurno jedan određeni period, najmanje od 2 do 3 godine da dođe do ponovo nekih šampionskih visina. Mi smo kretali sa nekim, kako da vam kažem, sa nekim strahom, ne aksioznošću, ali strahom s razmerom da je to novi tim, da su takmičenja u kojima nastupamo jača, da imaju jaču logistiku, jače igrače i sve, ali i sa jednom nadom da će se napraviti dobar rezultat. Jer da biste napravili dobar rezultat, prvo morate da verujete da ćete to da uradite. To je osnovni preduslov. Drugo, radeći sa tim ljudima, sam pokušavao da u kvalitetu saradnje, ako neko vredi 3, a drugi vredi 2, da u njihovoj saradnji ne bude prosti zbir 5, nego da u kvalitetu saradnje to bude 7, na primjer. I to je, naravno, tu su postojali određeni ljudi koji tim je bio uređen, znalo se i ko je glavni igrač, svako imao neku svoju ulogu, vrlo su značajne uloge bile i onih katalizatora koji su pomagali da se ta hemija napravi onako kako on treba. I kad pričamo o tom timu, znači o tim timovima koji sam ceo život pravio, mada je ovo za mene u nekom smislu nova stvar, novi posao i novo neko iskustvo, verujem da ćemo i ovaj tim koji je Boris najavio, koji ćemo večeras predstaviti, da će biti pobednički tim. Ja sam inače uvek govorio igračima da zbog tima mora svašta da se proguta. To sad manje se odnosi na ovaj tim koji mi imamo, ali ja gledam kao i jedan veliki tim reprezentaciju, celokupnu pravu opoziciju na ovim izborima. Prosto sam tu govorio da čovjek mora da zaboravi i svoju sujetu i svoju privatnost i da prosto da je taj tim kao posada podmornice. Jedan pogreši, svi su mrtvi. I da niko nema pravo u toj nekoj situaciji da iskače bilo kakvim svojim nekim individualnim herojima. Naš cilj je promena vlasti u Beogradu. Znamo koliko je Beograd je svima nama drag. Ja sam rođen u Titogradu sa 5 godina, 5,5 sam se preselio u Beograd. I to, kako se Đuse reče, pa i Nikoli Tesli je smetalo puno što nije rođen na Crvenom krstu. Ali mi svi koji smo... Tu je Đole Balašević, onako ironično posvećujući mene, što mi je veliku čast priredio na tom koncertu, govorio o tim Beograđanima koji nisu rođeni ovde, koji treba da donesu praktično, da doprinesu razvoju ovoga grada. Svakome čoveku mislećem i koji gleda šta se dešava je apsolutno jasno da vlast koja vodi Beograd i šire naravno državu, ali sad pričamo konkretno o Beogradu, nije dobra. Da pre svega najlakše je to primetiti prilikom gradnje, kako se gradi i kako se ruši.
najznačajnija stvar u Beogradu koji je na ušću dveju reka, to je onaj Kalemegdan koji je napadnut u dobroj meri. Prisustvovali smo svi borbi oko toga da li će ona gondola da se postavi ili neće da se postavi, rušeći neke stvari koje su vekovima stare, pa vidimo da se ušlo i da se menja taj izgled na prostoru bivše fabrike Beko i da se imaju tu i neke druge ambicije, da se otvaraju neki novi restorani, razni objekti koji bi trebali da dovedu do zarade onih koji ih drže, a ne do očuvanja toga. Već šta je urađeno sa Beogradom na vodi, on je, ja sam to pričao, ulazim malo u tautologiju, ponavljam se, ali ako je Leningrad napravljen na krvi onih ljudi koji su isušivali tu vodu i osvajali svaki metar, tako je Beograd na vodi napravljen na Savamali i na svemu ono što ona to predstavlja, znači simbolično da ljudi pod maskama u funkciji vlasti dolaze, verzuju one čuvare od koga sutradan umire, pa cela istraga posle toga šta se desilo da policija na prijave ima, vidite sad kakav je slučaj s ovim gospodinom policajcem prema kome nisu ispunjena ta koruptivna neka obećanja, on je na sebe primio. Vidimo totalno jedan mehanizam kako ova vlast šta radi s Beogradom. Gledamo, na primer, jedna od najlepših stvari Beograda je bila ta silueta kad sa Novog Beograda dolaziš prema starom Beogradu i prema starom delu grada i vidi se Beogradski pobednik, vidi se Kalemegdan, Patrijaršija, hram i tamo u daljini skroz, kad je vedar dan i kad je bistar dan, i aval. Sad je tu stavljena, odjednom je paravan stavljen, bez autor, ne znamo ko je autor tih stvari. Ne znam, arhitekta, ne znamo ko stoji, ne znamo vlasnički sistem, ne znamo. To prosto pokazuje, ajde na krvi napravljen Petrovgrad ima šta da se vidi, lep je grad. A ovo praktično stoje sa tendencijom okupiranja i rušenja Sajma, širenja na drugu stranu, prema Makišu, pa onda taj metro, koji bi stvarno trebao da u velikoj meri olakša saobraćaj u Beogradu, se gradi po nekoj nenormalnoj ceni, gradi se, mislim, problem ima na svakom koraku, gradi se u nekom smeru gde treba da puntualizuje još jednom položaj toga Beograda na vodi kao nekog novog centra i oni koji investiraju u to da imaju neke, znači, krunska da je stvarno u pitanju i autorska arhitektura. Kupljene su sve one vile od ljudi i preduzeća koji su bliski naprednoj stranci, koji treba da, pošto imaju onu ograničenu zaštitu države na 30 godina i neki tajming da se sruše pri kraju te zaštite pre nego što se uspostavi da je pod zaštitom države stalnom, spremna je da bude srušena, da se tu ugradi. Znači, sva ona mesta, Kosančićev venac, znači, koje su prethodne vlasti ipak sačuvale. Nisu sačuvale iza Moskve onaj pogled i sve da je ona pametna zgrada i tu je bilo raznoraznih propusta, ali ta neka ključna mesta koja sadrže u sebi neku poetiku prostora, ono što je duh toga grada, su napadnuta da se naprave velike pare, da ti ljudi, nema apsolutno nikakvih drugih interesa. Sigurno da Beograd treba da se gradi i sigurno treba da se širi, ali ne na ovakav način, ne da se ruše u smislu arhitekture i istorije najdragocenije stvari da bi se napravila ta ogromna zarada i ogromni profit. Nije sve u profitu. Nije sve u profitu i da ne pričam da se gužvi u saobraćaju koji nastaju zbog toga što prvi izvođač pa ima 15 podizvođača, da su svi umreženi ili čuvaju red na nominacijama predsjednika, tuku tamo nekoga koje a za kontrauslugu dobijaju pravo da grade, da izgrađuju tu, pa Slavija se gradi onoliko koliko se gradila, napravi gužvu da bi se napravila gora nego što jeste s tom
fontanom muzičkom koja košta 4 miliona, ako si već teo da praviš neku fontanu ili zadrži nešto tradicionalno, ili da te napravi moderna, ovako je stvarno kič. I prosto radi se prvo o nedostatku ukusa ljudi koji vode grad, radi se o njihovim velikim koruptivnim potrebama i prosto imamo primjera na svakom mestu. Imamo šta se radilo na Trgu Republike, pa kako su se okretale cigle i šta se dobilo s ovim praznim trgom, jer to nije neka metafizika u toj praznoći ko na Dekirikovim slikama, nego neka onako nedostatak i humanosti i svega. Ne kažem, neke stvari su urađene. Počeli su da se, ti muzeji su pušteni u rad, narodni i savremeni. Sigurno neke stvari su i dobre, nije sve loše. Međutim, u suštini je gradnja se najčešće koristi da bi se, prodajući kvadrate, zaradilo i da bi se kroz gradnju i tih saobraćajnica i svega toga praktično dosta tih nekih para koji su uzeti pre svega na kredit. Ono što ne znamo koliko košta taj spomenik Stefanu Nemanju, ne znamo koliko košta izgradnja bilo čega, ne znamo na osnovu čega se gradi, pod kojim uslovima su uzeti ti krediti, kako treba da se vraćaju, koliko je to potrošeno, zbog čega nam kilometar asfaltnog puta košta puno više nego bilo gde na svetu, ne u odnosu na konfiguraciju zemljišta, nego prosto ova vlast je stvarno napravila i veliku moć i skoncentrisala vlast, napravila veliku moć i bit će problem i onog dana kad padnu sa vlasti, jer imaju velike pare. Imaju velike pare i iz toga imaju ogromnu moć. Beograd je jako važan. Beograd je jako važan za i osvajanje vlasti u celoj državi i u tom smislu Napredna stranka je svesna te važnosti i svesna je da je on najrizičniji po pitanju osvajanja, zadržavanja vlasti ili gubljenja vlasti i sigurno će da je već počelo u velikoj meri da preduzima sve akcije koje su potrebne da obezbedi pobedu na toj teritoriji. Vidite da dolaze ljudi i da dobijaju lične karte i pravo glasanja velikom nekom brzinom. Već da ne pričam sad kapilarni glasovi, sve puno bolje znate od mene te tehnologije. Prosto, ali mene najviše nerviraju ljudi koji kažu ne znam za koga da glasa. Ne znam za koga da glasa. Prvo, kad me je Boris zvao, jedan od razloga što sam prihvatio, jer stvarno nisam pomišljao da se u ovom zdravstvenom stanju izlažem bilo kakvom nekom naporu, jer ja sve što radim sa nekom povećanom emocijom i mada što ostane bez emocije, ostane i neslano, mislim, to je, ali pratio sam u jednoj dosta dobroj meri kad je on bio predsjednik, kako se ponašao se stvarno i urbano i gospodski i nikome nije zavrtao ruke, normalno da imao neke svoje stavove i ostalo kad imaš moć, ako je ne koristiš, izgubit ćeš je. Ali između ostalog, pa o toj sad kadrovskoj politici, tu se pominju određene ličnosti i sve. Prvo, najteže je prepoznati svoje poltrone. I to nije pitanje Borisa, nego pitanje svakog od nas. I pogotovo čovjek što je na višoj poziciji, on je više ugrožen u tom nekom smislu. Ali ono što, pošto sam ja i kao trener prolazio, nisam išao mnogo glavom i mozgom, nego opet previše emocijom, pa sam bio i pravio i uspehe i imao neke padove i sve, i vidim kako se ljudi ponašaju u tim nekim situacijama. I znam da najteže vam oprostite oni ljudi kojima ste mnogo pomogli, a to nisu napred zaslužili. Teško je nositi to breme i oni su ti prvi koji će da vam zabodu nož u leđa. I to se Borisu Tadiću događa.
I ima Leše Kolakovski divnu knjigu, Ključ nebeski razgovor s đavolom, gde ne pričam celu, gde on Bibliju na svoj način tumači i sve, ali kaže da je svuda, pa i u dolini gladi, a možda najpre u dolini gladi, lakše naći hleb nego zahvalnost za hleb. Tako da je i to isto mene, znači to je jedna situacija, siguran se radi o čoveku koji je pametan, koji je vrlo hrabro vodio zemlju, koja je bila u drugčijoj finansijskoj situaciji, kad pre ispunjenja ovih obaveza prema Hagu nisu mogli da se uzimaju krediti, nije lako bilo izvršavati te obaveze prema Hagu, neki ljudi su i radili svoj posao, bili su poslani ovdje, a morali su da i oni budu sankcionisani. Borio se protiv kriminala, uhapšen je Šarić, sa Anetom Subotićem su bili ti procesi na određenom nekom nivou, znači borio se protiv kriminala, pokazuje veliku hrabrost, radeći u tom teškom periodu, praveći naravno i greške. I onda sam ja, kad se išlo u tu emisiju, razmišljao večer pre toga da se ne konsultujem s nikim, nego šta ja mislim. Rekao, stvarno, mislim da bi Boris sad, kad ima ovu naknadnu pamet koja najčešće u životu nema neku težinu. Meni je prijatelj stari, onaj slikar Voja Stan, znači on kaže 98 godina, treba da budeš i pametan da bi doživeo te godine, ne samo genetski, kaže, čovjek bi trebao da ima dva života. Prvi, da ga proživi ovako i da greši, a drugi da ne greši, da zna šta treba da radi. Tako da bi neko njegovo vraćanje na vlast bilo neka vrsta drugog života, ono kad zna šta da radi sasvim precizno, s time što ne bi trebalo se ode u krajnost, pa sad da se vidiš da se onaj ponašao tako i tako, pa da se ide u poziciju da mu se čovjek sveti, nego opet da se nađe neki balans. I onda sam prosto zaprepašćen nekim otporom koji postoji kod određenog broja ljudi prema njemu. Kod je uradio ne znam šta. Pa kaže, on ih je doveo na vlast, ove naprednjake. Pa to, ako ih je doveo na vlast, zašto neće, da se ne vraćamo sad na bele listiće, na ovo, na ono i sve koje koga dovodio na vlast, ali prosto ljudi, ako ste toliko ljuti što su oni na vlasti, pa onda treba se skinu na vlasti. Kako? Najnormalnije glasanje. Znači, imajte, ponovo se vraćam na Beograd. Ja sam svestan da ne možemo mi, kao ta grupacija, sami da pobedimo. Ali celokupna opozicija, koja je prava opozicija, treba ipak zajedno da nastupa i da ima zajednički cilj, viši, opšti interes da se smeni ova vlast. Pa će lako da bude u nekoj posle toga podeli da se nađe srazmerno broju glasova i po nekim drugim kriterijumima i po kvalitetima, da se nađe neki odnos. Ali još jednom pozivamo opoziciju, pošto još uvek traju između redova neka prepucavanja, da, na primer, zajedno za Beograd, je li tako? Nismo konkurenti njima i ne treba oni da se brinu da ćemo mi preći cenzus. Mi ćemo preći cenzus. Pa Borislav Pekić nije prešao cenzus od Šešelja tamo i ovoga na Rakovici. Ali moramo da sarađujemo, ljudi. I ja sam se stvarno, kad me je pozvao Boris, da li ponovo bolestan sam, ne bolestan da bežim u bolest, što je s jedne strane bilo razumno, ne kukavički, nego razumno, ali daj jednom da nešto, da uradiš ono i spasiš dušu, da uradiš ono što si obavezan, uradi ti i izađi glasa, uradi ono što je do tebe. Uradi ono što je do tebe. Stvarno je debilno kad čujem, ne znam za koga ću glasam. Glasaj za profesora Vladetu Jankovića, nije bitno. Glasaj u koga ti veruješ. Glasaj za naprednu stranku ako veruješ, ali bez aksioznosti, nemoj iz straha to da uradiš, nemoj da racionalizuješ, nemam za koga A kad se zovu ljudi da budu predsjednički kandidati i drugi, onda oni koji su dosta kritikuju i pametno kritikuju, onda oni to neće tome da se izlažu. I neće da ulaze u blato. Pa onda
a onda se ljutimo, ti ljudi su u blatu i mislim, moramo malo da stvarno razbistrimo glavu, pogotovo u ovoj situaciji sad koja je sa Ukrajinom i s ovim što se dešava, ipak stavlja u drugi plan ovo što je nama ovdje ovako važno i zaboravljaju se stvari koje je ova vlast uradila. Dobre, mnogo manje i loše. I način kako je radila čak i te dobre stvari. Tako da, pričao sam više nego što sam planirao. Možeš još. Ajmo ljudi!